stvari, kužiš. Fakat mi to puno znači. Sam fakat bih htio tu majicu, okej? Imam doma tih 200 kuna za majicu, taman ono, Trebals mi je rekao da se nađem s tobom i to. Tak da, ne znam, rekli su da se u ponedjeljak nađem. Obožavam Bunta i te pizdarje.